Ja najpre želim da čestitam na ovome što smo videli, ljudima koji će otvoriti ovu polikliniku. Kao što smo mogli da vidimo i sa vama, ovde je vrhunska oprema, kao što ste čuli, premium oprema u premium segmentu i to je svakako veoma dobro za čitav naš region i za naše Pirućance. Ja se nadam da će ovde imati malo posla, ali u zdravstvu ima mnogo posla, zaista. I ne shvatam ovde ovaj projekat uopšte kao konkurenciju našem zdravstvu u oblasti domena i doma zdravlja i u oblasti bolnice. Ovde je komplementarno zdravstvo u pitanju, ljudi će moći na jedan komforan način, na drugačiji način da se leče. I ovo je sigurno potrebno gradu, potrebno regionu i ovo upotpunjava čitav naš kapacitet grada da želimo da živimo na jednom višem nivou, da se lečimo u Pirotu, a ne da idemo u nekim drugim većim gradovima i u inostranstvu. Vi ste čuli da će ovde biti i zvučna imena koja će i tekako znati da koriste ovu premium opremu i ja se nadam da će ljudi ovde uspešno raditi i da će mnogo zadovoljstva i sreće ovde biti kada se ljudi izleče, a želim im, kao što sam rekao, da imaju manje posla, ali u principu znamo da zdravstvo ima mnogo posla. Čuli ste i ministarku, neće biti ovde otimanja lekara. Svako ko radi u državnoj ustanovi morat će da ispuni normative u državnim ustanovama da bi dobio saglasnost da radi ovde, a meni je drago što vidim i iskusna poznata lica koja su otišla u zasluženu penziju, a i tekako imaju šta da ponude dalje u svom radu, koji će ovde biti prisutni kao konsultanti, kao ljudi koji će edukovati, lečiti, davati dijagnoze našim sugrađanima. Svakako ovde je važno i koliko će broj radnika biti, šta ste čuli iz tog razgovora i koliko je važno to. Vidimo ovde i mlade ljude koji možda do sada nisu imali priliku da upravo nađu posao u struci. Koliko sam ja ovde čuo od direktorke, negde 30-ak ljudi će biti upošljeno, što za stalno, što kao konsultanti. To uopšte nije malo i verovatno će se i širiti broj zaposlenih kako budu dobijali dozvole i kako budu širili svoju dalju delatnost. Kao što ste ovde videli, pre svega medicinsko osoblje, prateće medicinsko osoblje su mladi ljudi. Ja im želim da ovde rade dobro, kvalitetno, za pristojnu i dobru zaradu i da ostvaraju svoje ciljeve, da žive u gradu. Kao što ste videli gore i veoma mi je drago što smo čuli da se jedan bračni par iz Bora preseli u Pirot, muž radi u Tigartarisu, evo žena je našla ovde posao.